crveno je, kuda tako srljaš? Malo vežbaj, malo suđe peri, okolinu ne valja da prljaš. U junaštvu se umeri. Joj, kako to? Joj, zašto to? Joj, kako to? Joj, zašto to? Budi lepa, nek se svako divi. Sve je lakše kad se pomoć nađe. U saradnji vedrije se živi. Ništa dobro ne biva od svađe. Joj, kako to? Joj, zašto to? Izvinjavam se, ali stvarno ne znam gde su Vlada i Alex. Prosto nisam pametna da im se nije nešto desilo. Možda se Alex izgubio. Ili ga je ukrao neki preprodavac pasa, pa je Vlada mora da ode u prvu stanicu milicije i prijavi nestanak psa koji se odaziva na ime Alex. Ili je možda... Zdravo, zdravo! Sedi. Dobro, gde ste do sada? Kako gde sam? Ti znaš da je emisija već počela, Vlada? Stvarno? Dobro, šta ako je počela, nije propao svet, može. Bio sam kod, u parku, pa sam sreo Ivanu, znaš ono što ima jazavičar. Pa se Alex igrao sa Rexom, a onda sam posle, ja pričao sa Majdom, a Alex se zaigrao sa Riku. Priča vam je stvarno fantastična, ja ovde čekam kao budala i nerviram se. Ma šta se nerviraš, šta je moglo da mi se desi, znaš da je Alex jedan oštar pas. Samo nemoj o njegovoj oštrini. U ostalom, ja sam se brinula i za Alexa. E, svašta. Svašta? Svašta. Za tebe je to svašta. Za mene je to jako neprijetno, Vlada. U ostalom, zakasniti je vrlo neučtivo. Dobro. Dobro. Evo, sedi. Alex i ja te molimo da nam opustiš. Dobro, samo da vam to ne pređe u navik. A vi? Da li i vi zakašnjavate? Ja kad zakasnim u školu osjećam se strašno jer bi me mama zbog toga grdila, jer možda sam propustila nešto najvažnije u školi što smo učili. Kada neko zakasni, mene to nervira, da ja to ne primećujem. Ja sam se zabrinula kad deka mi nije došao, zato što on ima običaj da prelazi preko crvenog svetla, pa sam se zabrinula da ga nije zgazio neki auto ili nešto. Ja se normalno osjećam kad zakašnjavam u školu, a naročito se dobro osjećam kad malo zakasnim na čas matematike. Ja kad zakasnim, ja se neprijazno osjećam, a kad neko zakasni, meni je neprijazno. Nema mesta za dilemu, nek se kaže jasno, glasno, valja stići svud na vreme, nije lepo stići kasno. Jo, koliko je sat, izgleda da smo zakasnili. A gde? Pa na nedeljni ručak kod Zlatka i Sofije. Ne brini, uskoro će uključiti kameru u njihovom stanu. Lepšanovići! Žuri, vidiš da je tata gladan.
Stavi to sveće na sto, molim. Ti samo pažljivosti, molim, molim. Pa šta radiš? Jel ti imaš oči? Kuda ideš? Pa razbio si mi tanjer iz bakinog servisa. Sad je razparen. Slučajno sam. Šta slučajno? Toliki cipov ne ume 10 tanjira da donese do stola. Dođem da ti lupim čušku, šta mami da kažem sad? Da, i šta gledaš sad? Ajde skuplje to. Možda može da se zaleti, a? Pa ne verujem, vidiš da se sav raspio. Mama, stavim supu na sto. Pa radi šta znaš! Svaki komad da doneseš za sto. Ovde da doneseš sve. Ja! Šta je bilo? Joj, opet glasam za Juru! Jo, jo, mami, zlato, da vidi, mama. Pa vidi, nije ništa, to evo, proći ću. Ljubi, mama, ljubi, ljubi, ljubi. Dobro, hoćemo li mi danas da ručamo? Pa čekaj, ne proći. Mama, šta? Jel vidiš šta si uradio? Jel vidiš šta si uradio? Krpu, pa počisti to. Uvek isto. Mene grde, a njoj ljube prste. Znači da je ovo zadnji stolček koji ima. Pa nisam ja kriv, on je kriv. On me iznervira. Vas dvojica pazite. Da. Polako sve. Jes. Šta je ovo već popo... Ja... Da, jedi. Jedi. Stani, stani, stani. Belo meso je za slatka. Da, da, u porodici Lešanović samo muškarci jedu belo meso. Jel' tako? Ti, Macu, uzmi, evo imaš ovde krilce, batak, vidiš kako je reš. Neću krilce, hoću i ja jedno belo meso. Ne može. Zlatko je već uzeo meso. A ja? Ma jedi batak, jedi krilce, imaš tu, šta izvoljavaš? Uvek on dobije sve što je najbolje, meni šipak. Ček. Gde si nevalio? Samo još jedan. Pa šta još jedan, četiri si već uzeo. Misli malo na sestru. Znaš ti njega, samo na sebe gleda. A da. Sofiji šta ostane? Mladiću, ne valja ti to. Em ti je sestra, em je mlađa, moraš da misliš malo na nju. Samo neka bude za nju. Ja nisam bitan. Ponesi moj! Molim te, završi taj kolač na tanjiru, nemoj da mi mrviš. Vidi ti nje. Samo neko drugi za nju da radi. Zašto se ne ugledaš na majku? Ovoga, na Zlatka. Što se ne ugledaš na Zlatka? Njemu ništa nije teško. On sve sam za sobom spremi. Oni su uvek na Zlatkovoj strani. Njega više vole od mene. Sofiju vole mnogo više od mene. Njega! Šta oni to pričaju? Ništa ne razumem. Ma kako ne razumeš, Ljuća? Sofija misli da oni više vole Zlatka. A Zlatko misli da oni više vole Sofiju. Aha, aha. A šta ti misliš, koga više vole? Ne, čekaj da razmislim. Ma nema šta tu da se razmišlja. Roditelji svoju decu vole podjednako, samo što deca veruju da ono drugo vole više nego njega, a to ih boli. Rešenje bi bilo i za decu i za roditelje, kad bi neko izomeo neku vagu na kojoj bi moglo da se meri ljubav. A, pa da onda roditelje na toj vagi lepo izvažu koliko su ljubavlji dali jednom detetu, pa toliko da daju drugom i tačku. E, da takva sprava postoji, ja bih volila da znam koga više voliš, mene ili Aleksa. Pa tebe, naravno. Šta ti bre? Šta ti? Pa ljubomora bi ko pas. Ljubomora u ljubavi mora, pogodit će svakog živog stvora, s njom se svako izboriti mora, da ne bude sve gora i gora. Za Aleksa smo se uverili, a sada vidimo da li su i druge životinje ljubomorne. Pa to baš hoću da pitam Petra Lalovića. Da li su životinje ljubomorne, naročito njihovi mladunci? Ja mislim da i životinje poseduju tu manu. Evo da navedemo jedan primer. To je o dvoje mečića koji su naišli na stablo sa medom i njihov odnos možemo tu isto videti. Zanimljivo odgovorili na naše pitanje. I time proširili naše znanje o životinji. Istina je malo čudno zvuk.
vuči i od zveri čovek često uči. Ali čovek ne uči o životinjama samo iz filmova Petra Lalovića. Da, sada ćeš još reći da uči od pasa, naročito ako su rasa nemački ovčar i odazivaju se na ime Aleks. Pa ne baš, mislio sam na Dositeja Obradović. Shvatam, to će biti neka basna o ljubomori. Ne baš. Uvaženi Dositeju, izvolite. Sakupe se četvoronožne životinje, da izaberu sebi poglavara i reše se da daju vlast onome koji se pokaže najpametniji i najiskusniji. Majmun je svojim igranjem, okretanjem i skakutanjem sve oduševio i svi su jednodušno rekli da je on dostojan da primi žezal vlasti. Lisica je veoma negodovala, no šta će jedna prema većini. Onda ućuta i kako negde opazi parče mesa u kljusi, dovede tu majmuna i kaže mu da je ona našla to, ali da ga ne sme uzeti, budući da to po zakonu pripada vladaru. Imaš pravo, mudra lisice. Odgovori majmun, potrča da ga uzme i uhvati se u gvožđe. Igraj sad! Reče lisica, podsmevajući mu se. Pamet je potrebna, a ne okretanje onom ko hoće mnogima da vlada i upravlja. Naravno učenije. Ove lisiće reči dovoljno dokazuju šta ova basna hoće da kaže. Shvatila sam. Lisica je bila ljubomorna na majmunu. Ma ne, lisica je bila pametnija od majmuna. Životu pametnom, životu časnom, Dositej nas uči, služeći se basnom. Ne znam šta ti kažeš, ali meni se jako svidjelo kako je Dositej odeven. A svidjela mi se i frizura, baš je super. Majte Bog, nemam ja ništa protiv Dositejevog izgleda, ali... Zamisli kako bi meni stajala to njegovo odelo, od njegove košulje, frizura, zalizana kosa. Pa, cipele i čarape, a? Šta misliš o tome? Jeste, što, kako ne shvataš, da budeš drugačiji od ostalih, da se razlikuješ, da budeš glavni. Ne želim ja po odelu da se razlikujem od drugih, da budem glavni po tom. Onda mi reci, molim te, po čemu čovjek treba da se razlikuje? Evo, po odeći i frizuri. Kako po čemu? Pa po lepoti, po snazi, po dobroti, po talentu. Ja verujem samo ono što vidim. Jeli? Pa šta onda nisi videla moj novi džemper, a? Šta, to ti je novo? Da. Pa znaš da boja je malo drečeva, ali ti lepo stoji. Čini mi se da je malo prekretak, ali ako ga stalno budeš vukao na dole, istegli će se. Ma što se ti meni stalno smeš? Ko, ja? Da. Ne. Slušaj, ja znam da sam ja ružan, ali šta mogu kad vakcina protiv ružnoće nije pronađena? Dobro, a šta ja da kažem? Pogledaj na što ličim. A i sam si rekao da odelo ne čini čovjek. Da, to sam rekao ja, a šta o tome mislite vi? Čovjeku je važno da se oblači, zato
što je ono drugo delo kad deca trče, sva se prašina ono diže i zato mora se oblači drugo delo. Ja mislim da nije važno kako se čovek oblači, mi to u našem odeljenju uopšte ne gledamo, mi samo gledamo kako ko uči. Pa ja mislim da je važno kako se deca oblače. Nije lepo kad se neko obuče na staro nešto, obuče pocepano, važno je da se neko obuče nešto novo i lepo. Ja mislim da nije bitno kako se ko oblači, zato što ima jako siromašnih ljudi koji nemaju para da kupe odelo, tako jako da se pristojno obuku. Nama je važno i meni je važno kada neko dete se obuče u neko staro odelo, a to nije lepo da se nose stara odela, lepo kad se obuče neko novo odelo, to je lepo. Ja ne primećujem ako se neko lepo obuče, pošto je važnije vaspitanje nego kad se neko lepo obuče. Ali o odevanju ne razmišljamo samo mi. O tome se govori i u porodici Lepšanović. Lepšanovići! Mamice, šta ću da bucam za Milicin rođendan? Šta ću da bucam za Milicin rođendan? Obuci onu crvenu haljinu sa belom kragnicom, ona ti lepo stoji. Ali mama, ja nju ne bih nosila, sam je već na rođendan kod Eve. Pa onda obuci onu plavu suknju i roza bluzu i stavit ćemo tetka Vericin broš i bit ćeš ko lutka. Ali to mi grozno stoji, suknja je dugačka, sad se nosi kratko, svi ste tamo da mi smevaju. Pa dobro, onda obuci, ne znam, uzmi one šorce od prošle godine, to ti je sad poslednja moda. E, nisam pročitala. Ukrštene reči, još ne. Dobro, idem ja. Ček, da vidim kako si se ti udesio. Ma šta imam da se udešavam, ovako mi je dobro. Dobro, kako ti hoćeš, samo da znaš da ovde imaš jednu rupicu. Ko će to još da primeti? Halo? Vi ste, gospođo. Kako ste? Je se vaš Zlatko spremio za rođendan? Da, lepo, lepo. Evo sad će odmah i Duško da krene. Da, jeste. Hvala. Vrlo lepo. Dobro. Da. Da vidite samo kako je lep. Joj, što je lep, kao mala lutka. Pravi mali princ. Da, jeste, gospođo. Hvala lepo. Hvala. Prijatno, doviđenja. To je bila Duškova baka, sad će Duško da krene po vas. Kaže da se Duško doterao kao mali princ. Mogu misliti. Pa mogao bi malo da se ugledaš na njega. Daj bar kosicu da ti popravim. Nek mi neko donese olovku. Baš me briga kako izgledam. Mogu da izgledam kako god ja hoću. E, mala, prestani malo sa tim ogledalom. Što je mnogo, mnogo je. Ajde. Valjda ja imam pravo da se udesim. Bravo, Sofija. Ja sam na tvoje strani. Ako voliš da se u svakoj prilici prikladno obučeš, ako ti je milo kad ukusno složiš boje, samo izvoli. Bravo, Zlatko. Ako ne voliš da gubiš vreme na takve stvari, ako ti je dovoljno da ti odeća bude udobno i ako ti moda ništa ne znači, samo izvoli. Vlado, ja mislim da su oboje u pravu. Obuci se kako ti je volja. Budi kicoš ili budi golja. Zbog odela naravnije bolja. Odelo je nešto samo spolja. Znaš šta, ti si ista Sofija. Ogledalce moje na svetu najlepši koje. Pa čini mi se da si jednom rekao da sam lepo, sećaš se. Stvarno, to je bio trenutak slabosti. Ja te stvari uopšte ne primećujem. Znaš, mi muškarci... Pa da, vi uopšte niste narcisi. Narcisi? Šta hoćeš ti mi da kažeš? Pa kad budeš čuo mit o narcisu, bit će ti sve jasno. Da čujem. Thank you.
Grčki mit kaže da Narcis kao dečak bio tako lep, da je postao predmet obožavanja mnogih mladića i devojaka. Sve ove ljubavi nisu našle odziva u njegovom ledenom srcu. Najzad, jedan od odbačenih obožavalaca prokleo je Narcisa da zavoli ono što mu je nedostižno. Jednog dana, umoran od lova i letnje žege, Narcis se spustio do izvora da utoli žeđ. U ogledalu vode ugledao je svoj lik koji ga je odmah opčinio svojom lepotom. Opčinjen sopstvenim očima, zaboravio je na hranu i san. Kao što se vosak ili inj rastapa na toploti, tako je on lagano nestajao od ljubavnog plama prema samom sebi. Narcisova bleda glava klonula je umorno u zelenu travu i večiti san je zauvek sklopio njegove oči. Čuo si tužnu priču o čoveku zaljubljenom u samom sebi. Znači, kad nekom kažeš pravi si narcis, hoćeš da mu kažeš zaljubljen si u samom sebe. Tako je. Evo, da ne pomisliš da sam ja zaljubljen sam u sebe, kupio sam ti ovaj divni buket belih rada, pošto narcisa nisam našao. Jo, hvala ti. A reci mi, da li narcisi imaju veze sa narcisom? Pa naravno da imaju. Bogovi su mrtvo narcisovo telo pretvorili u ovaj divni cvet i nazvali ga narcis. Plašno da se slikam s ovim cvećem za kraj emisije. Ali prethodno, da podsjetimo gledaoce na šta smo im sve ukazali u našoj emisiji Metla bez duše. Ne zakašnjavaj, jer to nije prijatno ni tebi ni drugima. Ljubav ne može da se meri na vagi. To znaju i životinje, jer i one su ljubomorne. I da vas podsjetimo na Dositejevo naravoučenje. Pamet je potrebna, a ne okretanje onome ko hoće mnogima da vlada i upravlja. I da odelo ne čini čoveka. I da je narcis onaj ko je zaljubljen u samu sebi. To je sve. Doviđenje od mene, Dragane, Aleksa i Palme. Palme? Moram da zalijem palmu. Nema vode. Pa naravno. Ja sam je zalio dok si se ti ogledala i mislila samo na sebe. Doviđenja. Crveno je, kude tako srljaš. Malo vežbaj, malo suđe peri. Okolinu ne valja da prljaš. U junaštvu se umeri. Joj, kako to? Joj, zašto to? Joj, kako to? Joj, zašto to? Budi lepa, nek se svako divi. Sve je lakše kad se pomoć nađe. U saradnji vedrije se živi. Ništa dobro ne biva od svađe.
Joj, kako to? Joj,